Nije lako, Anđela Đuričić nastavila da plače uprkos naporu Aleksandar Nikolić da je podigne raspoloženje i ostavi prostora da će joj čestitka od roditelja ipak doći. Pravim se da sam super, ali sam šutnuta i ostavljena. Porodica mi se ne javlja. Ako ne dobijem čestitku, to je znak da ih sad ne zanimam. Kad sam videla za Uskrs da nisu za mene, Zvezdan mi je bio potreban, on me prevario. Kad bi mi samo ta čestitka došla, rekla Anđela. Hoće, sigurno sam, dodala je Aleks. Moje porodice za mene sve na svetu. Mama, tata, brat i sestra su mi sve. Nisam zaslužila da se ne jave, rekla Anđela. Napravila si glupo, zaslužila si da te ne nagrade, budi svesna toga, rekla je Aleks. Njima je jako teško zbog tebe, ne očekuje previše sad, rekla je Aleks.